zove, dubl, kako je to zove tu? Ne znam. Nema naziv. Radimo u paru, eto. Nema neki naziv. Da. Pa znaš, kako kad, noćni NBA je bolje mnogo kad imaš s nekim da radiš. Psihički, meni psihički lakše. Dešavalo nam se, znaš, ono, tako kad vezujemo po 8-9 noći, da si u kanalu teško. Znaš, ja sam ono, pričao sam to u nekim ranim gostovanjima, dešavalo mi se recimo u poslednju Kobijevu oproštenu utakmicu protiv Jute. Ja sam toliko bio umoran od prethodnih nekih noći koje smo radili, to je bilo pred sam playoff, sam ja tu utakmicu ležeći na podu prenosio. Nisam mogu. I to sam bio ono u fazonu, leći ću, em sam umoran, em ako se srušim, ono, da ne puknem glavom o sto, nego da budem na podu dole, ono, mekano, znaš. Tako da, i onda, znaš, kad ti radiš nekim, psihički ti je lakše, ono, znaš da se još neko muči s to.